sada. Zapamtite me dobro, slušajte me dobro i gledajte sada. Nikada neću stati protiv svoga deteta ma šta uradila. Jer u tom slučaju... Hvala. Može kamera, molim vas. Jer može vam tom... ovu kameru. Okay. Jer u tom slučaju bi izgledalo da se perem kao roditelj, što nikada sebi neću dozvoliti. Moja Luna je za mene najbolja na svetu. Hvala.